Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, ima na kome, nema na čemu, dobrodošli u još jedno tjubovanje. Kad sam bio mali, onako klinac, slušajući Dubrovačke trubadure, verovao sam zaista onu pesmu da svaki grad uz naše more ima svoga lera. A onda se taj pojam mora malo proširio i na Pomoravlje, dakle opet more neko u tom sastavu i tako nekih 90-ih upoznak ja i Paraćinskog lera. Ne bez razloga je ovdje sa nama, jer ćemo između ostalog pričati i o toj priči, i o toj epizodi, ali i o mnogim lepim stvarima koje život čine onakvim kakav jeste. Vaš i naš gost, danas, večeras, jutros, već zavisi kad nas gledate, Vladan Đorđević, čije ime i prezime verovatno većini vas ništa ne znači. A kad kažete Lero, onda znate o kome se radi. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Ja sam to lepo rekla, da. Simpatičan najava. Ja, da. Sad ti meni kaže onako, razbi mi tu dilemu. Imao sam onaj sok na rastvaranje i mnogo sam ga voleo, čini mi se Istra vino da ga je pravila, Rijeka. Da, jeste. Imao neki čudan ukus drugačiji od svih onih mogućih sokova na rastvaranje. I pisalo Lero, i toga se sećam. Sećam se i ove pesme. Odakle tebi taj nadimak? Pa baš zbog tog soka. Soka, šta si uradio sa sokom? Kaži mi, molim te. Imao je od limuna i od naranče i to je bilo to. Tako je, tako je. Ništa više. Ništa breskva, ništa jagoda. I bili smo na nekoj žurci, to je bio davni 7. 8. razred. Bili smo na nekoj žurci i pili se neki sokovi, ali pio se i neki alkohol. A to je bilo kod nekog rođaka i onda ja u to vreme popio nešto malo. Kaže, zove mene majka na fiksni tamo, kaže, sine, šta se radi, to je zove rođake da vidi šta se radi. I ja kažem, javljam se na telefon, oni me pozvali da se javim, kaže, mama, sve okej, ne brini, sve okej, svi smo super ovde. Spuštam slušalicu i kažem, daj sad nešto bezalkoholno da se malo sredim. I ja pio ostatak večeri Lero od limuna. I onda su oni tako krenuli Lero i ostao je Lero do dan danas, to je bilo neke 80. neke godine, više ni ne znam, ne sećam se nijako je. A pazi ovako, znam iz pouzdanih izvora, dakle to je već malo ovaj uži familijarni krug, da si uvek imao tu sklonost i ljubav ka tehnici. Dakle, nevezano za fototehniku, ali mislim da si bio prvi u Paraćinu koji ima u rukama onu malu, sad će da me ispraviš, da li je to DVI kamera ili šta si imao ono prvo, pa si njom počeo da snimaš? Da li se sećaš možda? Pa to je bila neka, čini mi se neka GVC VHS kamera, koju je doneo teča moje supruge iz Švajcarske. I ja sam iskukao od njega da tu kameru otkupim od njega, pošto on to nije želeo da otuđi. I ja sam to danima tražio od njega, tražio. I na kraju on kaže, evo ti kamera, ja ću da nađem sebi drugu. I onda sam ja vukao tu kameru sa sobom svugde, a i pre toga sam vukao neki fotoaparati još iz osnovne škole, srednju školu u celu sam vukao neke fotoaparate sa sobom. Tad je bio film, tad nisu bili digitalni aparati. I onda ja ponesem 2 filma sa sobom i odemo da šetamo negde, da se zezamo po gradu i ja ispucam ta 2 filma, naravno to je 36 kvadrata jedan film, znači to je 72 snimka nekih, može neki više da bude manje i onda uveče dođemo kod mene svi, sednemo, ja zamračim sobu, prvo razbijem filmove, zamračim sobu i onda pravimo fotografije. I onda nas nekolicina koji smo na tim filmovima, koji su na tim filmovima, pošto sam ja uglavnom snimao, budu tu i ja im pravim fotografije i onda oni svi, daj mi ovu, tako da ja od svih tih filmova, ne znam da li imam nekih, pitaj Boga, možda 100-ak fotografija koje su tu, svakom sam razdavao svoje, svakom sam ispoklanjao svoje. Posle to kasnije postalo malo skup sport, pošto nije imalo u Srbiji da se kupi crno-belih filmova, pa sam ja naručivao iz Grčke, onda već je to postalo malo i teže nabavljati, pa sam to vreme i malo kamera, ali više fotoaparati. Kad je krenula digitalizacija, onda je to krenulo nekim drugim tokom. Druga priča bila, da. Danas verovatno imaš ogromne memorijske kartice koje ti dozvoljavaju da slikaš sve što ti padne na pamet. Tehnika danas dozvoljava da se puca bez razmišljanja, znaš, ti si u ono vreme imao tih 36 snimka po filmu gde si morao da razmisliš malo šta ćeš da snimiš i na šta ćeš da istrošiš film. A danas možeš slobodno da pucaš pa da gledaš 10 minuta tih 500 snimaka što si ispucao, da brišeš pa da Da, pa ponovo, pa sve šta hoćeš, jeste.
Tako da, a tu prvu laboratoriju, kaži mi, sam si je pravio, kako si je nabavio? Je to bila ona ruska, znam da je bilo nešto u obliku kao aktašna, malo veća deblja, pa otvoriš onaj poklopac, pa neka sijalica, pa nešto ono. To je bilo u drvenoj kao aktašna. Tako, drveni kofer. Ja sam imao, u to vreme sam nabavio neku laboratoriju, to je bila neka UPA 510, gde si mogu da radiš i malo veće formate na zid. I ja sam iskupovao brdo nekih papira, raznih veličina. Ta sam se u to vreme zanosio i slao crno-bele fotografije, štampane, da kažem štampane, sad je štampa, razvijene fotografije za Japan na neke izložbe i tako negde, što je bilo ono vreme baš skup sport. I ta UPA 510 jedno i dan danas stoji. I još čuvaš, bravo. Još uvek čuvam to i još uvek čuvam i dozne, imam i fotopapire, imam masu te opreme za razvijenje fotografije i fiksiri, razvijači imam koji su možda već prošle rok. A pre par meseci već, u stvari ne znam ni koliko je prošlo, imali smo sa našom fotogrupom Art Team jednu, kako se to zove, ne fotosafari, nego imali smo, pa kao fotosafari, ali se radilo analognim fotografijama. Analognim fotoaparatima. I bilo je nas, pa boga mi 30-ak, vidiš, te sam fotografije isto mogu da spremim, ali to će da stavimo naknadno. Nas 30-ak koji su svi radili analognim fotoaparatima. I onda smo sutra dan imali, napravili smo laboratoriju, mračnu komoru gde su se razvijali filmovi i ovi mladi su svi bili znatiželjni da vide kako se to radi i kakav je to proces, kako se razvija film i onda smo izrazvijali te filmove i pravili fotografije i to je bilo jako interesantno. I onda kad su neki prvi put uhvatili analogni fotoaparat i sad, znaš, zna da ima 36 kvadrata i nema više, a svi smo imali po jedan film. Niko nije imao 10 filmova, pa može da puca i da menja. Svi po jedan film. I onda su stalno i kažu, ovo je malo zeznuta stvar, treba da razmišljaš kad će da okineš, šta će da snimiš i koji ćeš kadar da uhvatiš. I onda su išli i kaže jedan, čoveče, ja već 6 sati nosim ovaj aparat, okinuo sam 10 snimka, a do sad bi napravio 1000 digitalnih. Ja kažem, pa vidiš šta je razlika i šta je, to je draž da ti... Jeste, a kaži, odakle kod tebe ta ljubav, ta strast prema fotografiji, je li to nešto iz dečačkih dana, nešto si maštao o tome, gledao, čitao, video, čuo, neko te navukao na fotografiju, na fotoaparat prvi? Video, čuo, to je nastavnik Bole u osnovnoj školi Stevan Jakovljević. On je bio nastavnik Otova. Tad je bilo Oto, sad se zove ne znam kako, opšte tehnička kultura. I ja ne znam kako se zove više. Tehnika i tehnologija, valjda se zove sada. Da, a tad je bilo Oto kad smo mi bili i on je tražio neke mlade nade za fotosekciju. Jer je svaka neka sekcija morala da ima nekog učesnika i meni se učinilo to zanimljivim. I ja kažem, ajde ja da se javim i javio se tad moj drug Dejan Stanković i nas dvojica smo bili u toj fotosekciji. Naravno, zbog fotosekcije i zbog nekih dešavanja oko te fotosekcije i oko fotografije, morali smo da izostajemo sa nekih časova. Što vam je bilo primarno. Što je nama bilo u to vreme jako zanimljivo. I morali smo u mračnoj komori, kad je nas Bole naučio da razvijamo filmove i da pravimo fotografije, a onda nastavnik Bole koji je bio pred penzijom tad, kad su druga odeljenja imali čas razvijanja fotografija, pošto je fotografija bila u to vreme jedan deo nastave, onda smo nas dvojica morali da na smenu idemo i da u laboratoriji pokazujemo njima kako se razvijaju filmovi i prave fotografije. I to je jedna mala mračna sobica gde može da stane 3, 4, 5 ljudi i onako svi tu
I tako da u toj mračnoj sobici je bilo vrlo interesantno. I razvijali smo fotografije i puno lepih fotografija. Je razvijeno. Jeste razvijeli ljubavi u toj maloj mračnoj sobici ili samo fotografije? Pa ja sam bio zadužen za fotografiju, tako da iza mene ne znam šta se dešavalo. Ne znaš ko imao koje resore. Ne znam šta se dešavalo, ja sam morao da pratim da se ne osvetli previše papir, da se u razvijaču ne razbije više i to, tako da o tim detaljima ne mogu da pričam. Ne možeš da pričaš jer nisi u ostalom mračna je soba. Mračna je soba, nije se znalo ko šta radi. Nije se znalo, naravno, onaj ko radi posao, taj najbolje zna. Neću da ofiram. Nemoj da ofiraš, nije za ofiranje. Kaži mi, verovatno, pretpostavljam da si dobio na poklon prvi fotoaparat svoj. Ja sam recimo Kijev, ali sad ubi me, ne znam, oznaku, dobio na poklon za rođendan. Bilo je sa onom žutom mrljom, pa si trebao da ciljaš, da uklapaš, da ne bi bila mutna slika. Pa vidi, moj tata je imao tad Jašiku jednu, isto sa žutom mrljom, koju sam ja koristio u početku. A pošto sam ja morao sam da sebi obezbedim opremu, ja nisam imao tad para toliko da kupujem neke Nikone, da kupujem Kanone i to, nego sam kupio Zenita. Prvog, pa sam kupio poslednji Zenit koji sam imao 12X5, to je jedan od boljih Zenita. Kad sam kupio prvi Nikon F3 pa F4, to su već bile mašine koje su bile već F4, on je imao i neku automatiku u sebi i svetlomere drugačije i masu tih nekih stvari. Imao sam objektive. To je bilo interesantno kad sam išao u Poljsku 90. godine na zimovanje. U Poljskoj je bila fotooprema bagatela. I ja sam došao iz Poljske sa jedno 5-6 objektiva. Čak sam se razmišljao da kupim i novu fotolaboratoriju, to je aparat za povećanje. Ali sam imao ali taj bio neki gde si mogao da praviš fotografije metar sa metar, recimo. Neverovatno. U to vreme, ali ja ne bi imao da razvijam te fotografije. Da, trebalo biti prostor već. Onda sam odustao od aparata za povećanje, ali sam donao masu objektiva u to vreme i mnogo sam bio srećan zbog toga. Jedino mi je krivo što nisam kupio tad riblje oko objektiva, ali posle sam to nadomestio. A to sam isto negde vidio u onim fotočasopisima tih godina, tih vremena, što ti kažeš, to riblje oko koje se jako interesantan objektiv. Da. A kaži mi, i tada, i onda, i danas, i sada, gde nalaziš tu svoju inspiraciju? Jer si uvek uz tehniku, odnosno tehnika uz tebe, gde god se krećeš, gde god ideš, pa prosto vidiš u nečemu nešto što mi obični lajci nikad ne bi videli. Gde nalaziš motivaciju, gde tražiš ideju za fotografiju? Aj, danas je, što ti kažeš, lako, digitalno pa cepaš samo. Ali nekada si mora da misliš o tome. Vidi, u tom digitalnom svetu ti napraviš 1000 fotografija, ti od tih 1000 treba da izabereš tih par nekih pravih. Znaš, po meni je mnogo bolje da napraviš ne 1000, nego 100 fotografija, pa od 100 da izabereš tih nekih nekoliko pravih. A sad je mnogo lakše to kada ideš negde sa mobilnim telefonima koji imaju jako dobre kamere, koji imaju jako dobre softvere i ti možeš da napraviš vrlo dobru fotografiju mobilnim telefonom. Ja čak imam neke nagrade na nekim, da kažem, takmičenjima fotografije, znači na nekim izložbama gde su fotografije snimljene mobilnim telefonom, jer ja nisam u tom trenutku imao fotoaparat. Mislim da ćemo kasnije vidjeti jednu od tih fotografija. I to mnogo olakšava stvar kada si na terenu, da kažem, sa mobilnim telefonom. Jer ti kad izvadiš fotoaparat koji izgleda ogromno, mada sad ima fotoaparata koji su jako kvalitetni, koji su dosta manji gabarita. Kad izvadiš fotoaparat i staviš neki objektiv na fotoaparat koji ima 2 kila i izgleda kao neka puška ogromna i uperiš u čoveka, svi imaju neki odbojan stav. Tako da sa nekim manjim aparatima mnogo lakše prođeš i sad sa telefonima mnogo lakše prođeš. A samu inspiraciju, znaš šta, ti ako odeš da snimaš namenski nešto, ti odeš da snimaš to što si krenuo da snimaš. Ako je neka priroda ili ako su neki detalji ili ako je nešto u studiju, ti se spremaš za to. A neki live, koji ja volim dosta često da snimim, taj live ide spontano. Znači ti
ti tu fotografiju tog trenutka vidiš u tom kvadratu koji jeste, ili je snimiš ili je ne snimiš, jer nije svaki detalj, svaki predeo dobar za fotografiju. Znači, ti vidiš nešto, jao, vidi ovo što je lepo, daj da snimim, kad ga snimiš vidiš da to nije na fotografiji to što si video uživo. Baš tako, jeste. Tako da samo inspiraciju, znaš, sve dođe samo po sebi. Da, i dobro je da imaš te telefone. A kazi mi ta majica u kojoj si došao nama u goste, Art Team, bratstvo, šta je to, dakle je to, kako je nastao što je taj Art Team? Rekao si, mi smo se sakupili iz Art Teama, šta je to neko... Može jedan krupan grad. Može krupno, može kako god, evo, vidi se. Art Team, šta je to, pričaj mi. To je naše udruženje sadašnje, Art Team, nas nekolicina smo skupili, osnovali grupu Art Team. Da. To je drug Bokac krenuo sa tom pričom Art Teama, krenuo, napravio je udruženje i sve to, pozvao nas da se tu skupimo i da sa njim krenemo u tu priču. Mi smo krenuli, sad ima nekih 30-ak, 40-ak članova, dosta njih su aktivni članovi po izložbama i po Evropi, po Srbiji, po svetu. I to tako živi, tako svoj život, vi se sastajete, prepostavljam, neko mlado udruženje. Mi, sad ne znam tačno, ova korona je malo poremetila sve, znaš, tako da ove 2 godine masa ljudi ne računa, kao ja kad kažem nešto, to je bilo pre 2 godine, a ono je bilo pre 4, jer ove 2 godine su onako... Kao da nisu ni bile. Da, kao da nisu ni bile, tako da pre par godina, plus minus te 2, smo krenuli sa tim udruženjem i krenuli da skupljamo tu neke ljude oko sebe kojima je fotografija zanimljiva, koje interesuje fotografija. I mi smo jedan, kako se to da kažem, tim koji se bavi i umetničkom fotografijom i fotografijom, kako sad da kažem? Sad mi kaži ono, koja je to? Pa radi, na primjer, ima timova koji rade proslave, to mislim, slikanje svadbi, venčanje, sahrane, ukrštenja, veselja i to. I onaj drugi tim koji radi umetničke fotografije. Isti ljudi radi jedno i drugo. Umetnička fotografija je faktički jedan dobar trošak ako ti hoćeš da budeš uspešan u umetničkoj fotografiji, da ti šalješ na izložbe i sve to, dok mora od nečeg i da se živi. To sad da te pitam, koliko može da se živi? Samo, tako, u principu živi se od tih svadbi, veselja i tako dalje, da. Pa svako od njih radi još po nešto. Ja ne volim da radim te svadbe i veselja. Nikad me to nije toliko privlačilo. Imam drugi posao sa kojim se bavim i hvala Bogu nije loše. Tako da mi nije bio prioritet da radim svadbe i veselja. Ali nekad može da se prođe bolje, nekad malo lošije. Da. Ali pazi, dok te je to otišlo, ja sam bio pre par dana na jednoj proslavi gde je fotograf, znači ajde što je slikao tu dok je sve to trajalo, poneo sa sobom i onu fotomašinu, znači koja je otprilike veličine malo većeg štampača i odmah tu, ti hoćeš to, odmah laptop, tras, slika izlazi, neverovatno. Pa tehnologija je napredovala. Nekad je bilo ono, znaš, nose kamare, idu, razvijaju, trči, juri, vozi kola, daj, vraćaj nazad, ovaj hoće, ovaj neće, ovo. Da, zamisli na film kad je bilo, pa se čeka danima da se to... Pa, što se čeka danima, nego što svi čekaju odmah fotografije, pa onda jedan trči da razvija filmove i da kod Dragiše pravi fotografije i Dragiša pravi fotografije po cijeli dan i noć i šalje, ali to je super jedna priča, to je Dragišin sin, Foto Boban, ispričao skoro kad je sa njegovim dedom, pošto je njegov deda imao jednu od prvih laboratorija u boji u Srbiji, a njegov stric, otac njegovog strica, imao prvu fotolaboratoriju u boji u bivšoj Jugoslaviji, u Ljubljani. I Boban je već u fotografiji generacijski dugo. I ta radnja, znači, stvarno ima dugu tradiciju. I njegov deda, Boban je pričao, njegov deda je išao da slika neko veselje. I uvek je nosio sa sobom one mali idiota aparate koji nisu imali objektive, nego samo film i ono. A imao je profi aparat sa kojim je snimao.
i kaže, neki događaj, tu su neki došli, krenuli da neko veselje ide i pom, puca i njemu ne stane film u tom trenutku. I kaže Bobonu, koji onako je bio mlad dosta, kaže, sine, daj ona idiot. I on kaže, pa gde ćeš ti, ma daj, znaš, i onaj vadi tup. I sa onim idiotom snimi tih par ključnih fotografija koje su mu donele kintu na kraju. Fenomenalno. Tako da mora se snađeš u trenutku. Jeste. Možda, ja sad ne znam da ti kažem tačno da li može da se živi od toga, ali može da se zaradi neka pristojna cifra, ali toga nema stalno. Ima dosta fotografa koji se bave time, sad ti treba da isplivaš nekim kvalitetom. Jeste. A kaži mi generalno, kad šalješ na neki konkurs, bilo gde, znači u svetu, ako i osvojiš neku nagradu, jel tu dobiješ neku materijalnu satisfakciju ili prosto dobiješ papir na kojem piše da si tvoja fotografija ta i ta, osvojila nagradu tu i tu i to je to. I to ti se negde piše tamo u nekom, nazovi ga, foto CV-u, ako postoji tako nešto. Postoji. Fotosavez Jugoslavije. Fotosavez Srbije prati sve dešavanja i rangiranje fotografa i bodovanje, to što šalješ ti po izložbama, on to se sve boduje prema nagradi koju dobiješ, boduje se i imaš na toj lestvici si tako rangiran. A materijalno ima samo par izložbi u svetu gde ima novčana nagrada. Nemaš ništa. Znači, to je možda 3 ili 5 izložbe u svetu gde ima novčana nagrada koja ide recimo od 500.000 i $3.000, tako nešto, ne znam da li ima neko od $5.000 za prvo mesto, što nije mala cifra, ali je tu masa dobrih fotografija, masa dobrih fotografa iz celog sveta i to su uglavnom printane fotografije, štampane fotografije, tako da je konkurencija velika i stvarno jeste čast da se tu osvoji neka nagrada ili da uđeš uopšte u knjigu, u katalog njihov, koji nije ni malo jeftin, nije ni malo za podcenjivanje. To je vredna stvar da se ima. Bokac, naš drug Bokac iz Artima je ušao pa jednom ili 2 put, sad ne mogu tačno da kažem, možda i 3 put, da sad ne uzme za zlo, koliko, ako preskočim neki put, je ušao u par tih nekih kataloga njihovih, to su stvari čitave enciklopedije, da kažem tako. A i taj znak što imaš na majici, dakle na kineskom, mora da objasnimo, dužili smo to objašnjenje našim gledalcima, to mu dođe isto bratstvo, je li tako? Bratstvo na kineskom, da, piše bratstvo, jer smo mi pobratimi sa jednim kineskim klubom i imali smo izložbu jednu zajedničku u prostoru ispred biblioteke. Oni su poslali svoje fotografije, mi smo štampali i naši članovi kluba i njihovi članovi kluba mi smo napravili tu zajedničku izložbu i bilo je dosta posećeno i interesantno. Njihovi motivi su uglavnom priroda. Kinezi baš dosta vole da slikaju životinje i prirodu, tako da je njihov deo izložbe bio uglavnom na tu temu. Mi smo imali šaroliko, baš šaroliko onako. I pozvali su nas da idemo u kinu i kaže koliko vas ima, pa kažemo nas 30-ak, pa dođite, kaže svi. Kažem, dobro, vidit ćemo. Radit ćemo na tome, da. A u vreme Joe i Purgera, vidiš, oni su imali običaj da se sastaju, da prave svakog utorka sastanke tog svog kluba kod Dukija na takozvanim svinskim krilcima. Da li vi imate neki taj običaj, dakle, u art timu da se sastajete i razgovarate, ajde, ne računajući ove 2 godine koji ne računamo, tako da je neko vreme, ali pre, posla, između, ili to ide ovako u hodu, da ne kažem ad hoc? Pa vidi, neću da kažem da smo se mi sastajali i u ove 2 godine koje su prošle ovako nevidljivo. A ja sam bio član fotokluba Paraćin i u vreme Purgera i Joa. Aha, pa onda znaš da tu... Još tih davnih godina. Da, davne godine, jeste. 2008. 2009. godina. Tako je. I jako smo se lepo družili i dosta putovali i puno sam naučio i od Purgera i od Joa, a da je Joe bio taj koji je zabavljao društvo. Jeste, ima taj duh. Nažalost, na veliku žalost, i jedan i drugi su
na onom nas svetu. gledaju negde od ozgo. Gledaju nas negde od ozgo. A svakog utorka smo imali veseli utorak. Aha, kod Duke u kafani, da, veseli utorak od 7 sati, kod Duke u kafani. I onda je to bilo u početku onako, bili smo Joe, ja, Pure, Boža Šćepa, Vesa, Galerija, aj sad da nekog ne izostavim, ali nas nekolicina, pa se jednog utorka proširi društvo za još par ljudi, pa onda sledećeg za još par ljudi, tako da su to na kraju bile jedne dobre žurke, ali uvek je bilo prvih pola sata reč o fotografiji ili mi dođemo ranije pa pričamo o fotografiji, neko donese svoje fotografije pa pokaže šta je uradio, a posle bude žurka. A sad imamo veseli četvrtak i art tim se svakog četvrtka sastaje u našim prostorijama i tamo sad smo, da kažem, i opremljeni, malo i tehnologija napredovala, imamo projektor, imamo laptop, imamo naš prostor jedan u kome često razgovaramo o fotografiji, čak nam je i CRH, to je Moravac M, poklonila jedan ploter koji smo delimično osposobili, fali nam još par nekih delova da ga osposobimo skroz, koji je pravi ploter, može da štampa fotografije većih formata. I nadam se da će da nam pomogneš oko nekih par projekata Moravac M. Ali svakog četvrtka imamo sastanak i uvek se priča o fotografiji, o projektima koje imamo, o dešavanjima koje treba da budu. Evo sad imamo u septembra meseca festival fotografije, koji će da traje 4 dana, gde će par nekih znamenitih fotografa Srbije da učestvuju, imaće svoje samostalne izložbe i biće par predavanja, biće jedan mali festival fotografije i biće to sažeto u tih 4 dana. Sve što je bitno, da kažem, u paraćinskoj fotografiji, a i u srpskoj. Ne možemo da pozovemo sve fotografe koji su bitni, ali ćemo povremeno pozivati, profesor Mirković, Dragoslav Mirković imao skoro izložbu, tako da polako organizujemo sve to, jer masu dešavanja koje imamo, mi sami iznesemo. Imamo pomoć od opštine Paraćin, ali pošto smo mi dosta aktivni, to što nam opština da nekad ne bude dovoljno za sva ta naša dešavanja, pa x puta mi iznesemo ta dešavanja na naša leđa. Jasno mi je. Kaži mi još nešto. Dobri poznavaoci tvog lika i dela i načina života poznaju te kao osobu koja je uvek išla negde 3 koraka ispred drugih. Dakle, uvek si nekako, život tvoj sam bio je dinamičan. Dakle, nikada na jednom mestu, uvek u razmišljanju, uvek u nekim mislima. Gde si danas? Da li je nekako ta tvoja unutrašnja energija, odnosno sve to što nosiš sam sa sobom, se sklupčalo na par stvari ili si dalje onako široko gledaš na ljude, svet, pojave, pa uvek imaš 3 misli unapred? Pa vidi, ja se trudim da tu energiju ne obuzdam, nego da uvek bude tako kako jeste. Sad, meni to bilo normalno, tako neko moje ponašanje, neko možda izgledalo to ludo, nekom izgledalo glupo, nekom zanimljivo, kako ko je to shvatao, a ja sam se ponašao tako kako je meni odgovaralo tog trenutka. A to što kažeš, bio sam uvijek dinamičan, sad imam firmu koja se zove Dinamik, bavi se završnim radovima u interijeru i to je neka moja trenutna okupacija i to je ono od čega živim. Da, jasno. Tako da mora da veliki deo vremena se posvetim tome, dok je malo, da kažem, fotografija i sve to po strani. Po strani je jer za dobrog fotografa treba da se ima vremena i treba da imaš dobre cipele i da nisi lenj. Ja sam se možda malo i ulenjio što se toga tiče, ali aktivirat ću se, običavam. Ali znam da imaš i studio, ali tako napravio si studio fotografski, pa da, svoj. Imaš. Imam studio, jedan koji je onako pristojne veličine, oko 100 i nešto kvadrata. Pa to je baš onako. Sad da ne pričam šta i kako sam to dobio,
Nemoj ništa, samo impozantna veličina, da. Gde ima prvi deo kao radni neki deo, drugi deo gde ima par nekih scena. U tom studiju radimo, da kažem, ceo art tim radi. Svako može da dođe da snimi šta hoće i trenutno Bokac dakle, ima neke svoje tamo postavke. Ima i studio Dejan Pavlović u kome isto imamo neke postavke. Imamo neke zajedničke prostorije tamo, art tima i to svi koristimo. Taj studio, ja sam prvi krenuo, to je bilo 2014. godine, ne, možda i ranije. Sam krenuo, sam dobio taj prostor za studio u kome je bio stvarno jedan haos i lom. Gde sam ja sa mojim drugom Dejanom Pavlovićem danima i sa mojim sinovima koji su tad bili dosta mlađi, sređivao taj prostor i onako zamišljao šta sve tu mogu i šta ću sve tu da radim, nešto se joj ostvarilo od toga. I kad sam to sredio, onda je, da kažem, krenuli smo svi da se tu skupljamo, da se družimo i kad imaš neki prostor gde mogu ljudi da dođu, mnogo lakše se omasovi sve i pristupačnije bude i drugim ljudima. Tako da taj studio još uvek stoji i tamo po najmanje, jer ja radim, masa drugara i kolega iz art tima koriste taj studio, što naravno svima su otvorene vrata. Ali divno, misliš što lepo, znaš, opet imate taj prostor i eto, kako god postoji, ima svoju namenu koja se koristi. To je lepo. To da, družimo se tamo, radimo i snimamo i čak smo tamo, dok nije bilo toliko scena i toliko loma, snimali par nekih spotova, muzičkih spotova. Bravo. Pa, svašta se dešavalo. Lepo. Imali bi zidovi o čemu da pričaju, je tako? A kaži mi tu svoju silnu ljubav i taj entuzijazam ka fotografiji, ka fotografisanju, jesi uspio da preneseš na sinove? Ili su ostali po strani? Evo, malo pre si ih spomenuo da su ti pomagali kad ste, eto, iako su bili mlađi, da sređujete taj prostor. Je to nekako ušlo njima u krv, kao što je tebi? Pa vidi, u suštini, da kažem, oni su vredni, radni, dobri momci i jedno vreme su krenuli da se bave fotografijom. Stari klinac Matej, on i sad odradi par nekih šutinga, Petar malo slabije, ali takva je, da kažem, potražnja, znaš, tako ih to zovu. Ne eksponiraju se sami. Matej je imao par nekih nagrada na omladinskim izložbama i ovako, ali trenutno im je interesovanje nešto drugo. Totalno drugačije, pa onda nemaju vremena za to. Fotografija je malo neka ozbiljnija stvar, malo nešto što treba da se posvetiš tome, malo izlasci i nešto drugo su sada veći prioriteti, igrice i tako neke stvari. Tako da uopšte im ne zamiram to što nisu, da kažem, toliko u fotografiji, jer ne želim da ih pritiskam i da ih teram na nešto što im trenutno možda nije prioritet, ali nije toliko interesantno. Jasno je. Nadam se da će da im bude interesantno, jer vidim da s vremena na vreme uzmu fotoaparat i odu da snime nešto, snimaju, Petar snima nekim drugarima neke stvari, Matej snima tako neke rođendane i te neke stvari, tako da imaju nešto, potencijala, tako da mogu da nastave sve to. A imaju, nadam se da... A imaju i učitelja. Da, od nekog nauče nešto. Sve što radiš, lepo radiš. Svakako, sve i ovo što smo pokazali, što smo videli, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, nekom kritikuje, nekom hvali, nekom ne hvali. Kaži ti meni sad ovako, pošteno, Lero, ko je tvoj najveći kritičar? Dakle, i bolje da kažem, na čije reči najviše obraćaš pažnju kada kaže, ovo ti je dobro, ovo ti nije dobro, ovo može, ovo ne može, ovo bi mogao malo da nešto popraviš ili tako? Ko je to? Jel postoji takva osoba u tom životu? U klubu, u art timu, kad imamo taj radni deo i kad gledamo svi fotografije i sad
mada ja ne radim puno i ne donosim puno fotografija tamo, ima mnogo produktivnijih od mene, onda svi komentarišemo i svako ima neko svoje viđenje te fotografije i tih mojih fotografija i kaže to mi se sviđa, to mi se ne sviđa, ali mislim da najveći utisak i najiskreniju kritiku imam od svoje supruge Zorice, koja je vajar po struci, koja ima viđenje tog mog rada i shvata me šta hoću da uradim. Tako da kad mi ona sugeriše neke stvari i kad ona kaže ej, ovo ti je ovako, ovo ti je onako, vrlo rado prihvatam njenu kritiku, jer i ona je, kažem, vajar i fenomenalno radi i imala je par izložbi svojih i sve to, tako da nas dvoje se, da kažem, dosta dobro razumemo i ja njene radove kritikujem i hvalim, tako i ona moje radove kritikuje i hvali, tako da se dopunjujemo vrlo dobro. Da, i onda se pokazalo da ste praktično dva tela, jedna duša, odnosno da na taj način funkcionišete. Da, tako da prvo u suštini volim njoj da kad nešto odradim, prvo da ona vidi. To mi je onako nekako najdraže. Da, i vidim da si zaista ponosan, znaš, na to što eto imaš tu sreću, moram da nazovem to srećom, to je ipak sreća. Pa vidi, ja sam, ponosan sam što imam nju za saputnika i za druga, životnog saputnika. Ponosan sam, stvarno, ponosan sam na svoju porodicu uopšte celu. I na suprugu svoju, i na svoje sinove. Nadam se da su oni delom ponosni na mene. Imamo ista shvatanja, iste poglede, iste interesovanja. I supruga, i klinci, i oni su u tom nekom svetu. To mi ispunjuje dosta, da smo svi u nekom sličnom svetu. Slušaj, ajmo polako da mi izađemo, ja moram da kažem svima vama da kad smo se dogovarali, dakle, za Leravo gostovanje ovde, da sam ga zamolio da odabere 10 svojih fotografija koje mu nešto znači, dakle, koje mu predstavljaju, koje ga, eto, na neki način vežu za nešto. Mene je lično, iskreno, mnogo pogodila jedna serija fotografija koju ćete sada da vidite i ja ću zamoliti Lera, evo samo da ja to pritisnem, da polako, pošto se radi o 4 fotografije, prokomentariše sve to. I kad mi ih je pokazao prvi put, kad je poslao na mail, ja sam ostao u čudu, jer rekao sam mu, ovo priča više od bilo koje reči na svetu. Evo, uverite se i sami, dakle, krećemo od prve, koja se ne bez razloga, evo vidjet ćete svi vi, zove upravo školstvo. Tako je, školstvo, da. Sad, kaži mi, kad je nastala, šta, kako? Vidi, tamo kad sam dobio taj studio, tamo je bilo dosta tih mrtvih golubova. Ovo je jedan mladi golub koji je u nekoj fazi raspada i ja sam trebao to da sredim, da to očistim, da to dovedem u fazu funkcije, taj prostor. I onda provodeći vreme po tim kancelarijama, učionicama, ja sam zapazio te neke detalje i krenuo da smišljam neku priču. To je nastalo spontano, znači, video sam dnevnik na podu i onako šta može da se snimi, šta može da se napravi od tog dnevnika. Onda sam našao ovog mladog goluba koji je onako goluždrav i leži na ovom dnevniku bespomoćan. Čak što više nema ni perje na sebi, još nije stigla ni da se razvije, a ova mala govanca, kako drugačije da kažem, što i jeste, da, su po dnevniku, što i jeste bilo tako u originalu. Tako da sam ja tu vidio da je naše školstvo u tom trenutku bilo dosta u rasulu
i deca nisu... Ova serija je nastala 2013. godine. 2013. godine ja sam to slao vidjet će ti ostale fotografije, slao na par izložbi, ali nije imalo toliko, možda nije smelo da ima toliko jak utisak i da osvaja neke nagrade. Ušlo je u neku konkurenciju, ali nije prolazilo toliko dalje. Meni je ova serija toliko draga da ponosan sam na nju. Ono je bilo školstvo, ovu sam fotografiju nazvao Lobby. Lobby, zato što je ovde jedan golub koji je onako u tinejdžerskom nekom uzrastu, engleski stoji naopako jer svi koriste engleske neke izraze koji su izvrnuti i koji se drugačije kažu ili već kako, onako u slengu nekom. I on stoji na ovo je kaseta neka koja je služila za učenje engleskog jezika i unutra su bile neke kasete. Masa klinaca i ne zna šta je kaseta. Jeste, čuvene metode učenja stranog jezika uz pomoć kaseta. Pa kad se umrsi, onda ne znaš gde ćeš. Jeste. I onda isto ovako, ali onako, znaš, to tinejdžersko doba je dosta čisto, pa sam ja to tako stavio da, znaš, svi vole da budu onako lepi, fini, pedantni, namontirani, našvinkani, mirišljavi. Da. I zato ovo šarenilo, da, čistoće i prljavštine. I prljavštine, da. Nemaju gde, tu su na tom omotu od kasete, a oko njih je sve i dalje ovako kako jeste. Posle toga sledi ova sledeća, koji si opet s razlogom, jer eto, našao si odgovarajući naslov i za nju. Evo, sad ćemo uskoro da je vidimo. Dakle, evo ovde, ovo je Pravosuđe. Pravosuđe. Da, jer ovo poslovno pravo, ovo je knjiga poslovnog prava i ovo je jedan golub koji je onako, znači, u nekoj snazi bio, onako sa širokim krilima i pokušavao da uzleti, ja to tako vidim. Da. Ali... Kroz tvoju prizmu. Da, to pravosuđe, ne sad pravosuđe kao pravosuđe, mislim, sudstvo i to, nego uopšte taj tip organi državni i sve to imaju svoje neke mere, tako da on pokušava da uzleti, ali ne uspeva. Ali koliko uspeva, neki uspevaju, neki ne uspevaju. Ovo je došao dotle dok je stigao. I evo, četvrta u nizu, dakle, s kojom si ovu seriju praktično zaokružio. Zaokružio, ovo je birokratija koja je toliko umršena i koja koji je bio nekada školstvo, onaj mladi golub, tinejdžer, pa stasali golube, ovo je već jedan golub koji je onako oronuo skroz i u svom sistemu ovom je legao i zaspao ovako. Da. I tu je... Vrlo interesantno. A koliko si pripremao ovu celu priču, kaži mi, možda nisam opisao sve najbolje, nisam smeo da dam... Nisi smeo da daš neka šira tumačenja, nešto mora da ostane za iza kamere. Da, morao sam da malo suzim. Pa ovo sam pripremao, boga mi, pa jedno, nemoj, ali jedno 15 dana, radnih dana, u tom nekom prostoru gde je bilo na džakove tih mrtvih golubova i izmeta od golubova, gde sam ja morao da uđem sa nekom maskom. Tad se nisu nosile maske za koronu, ali sam ja vezivao neke krpe preko lica i stavljao rukavice da bi mogao uopšte da uđem u taj prostor i sa stativom onako radio i to sve montirao i tražio te neke kadrove. Tako da sam dosta vremena proveo tamo, a preživao sam. Da. Evo još jedne za koju sam ti rekao da otprilike ja bih mogao da gledam ovo danima i da ne vidim u tome nikakvu simboliku. Međutim, kad si mi je poslao, evo, kaži mi, zbog čega si odabrao ovu? Pa, ta fotografija je mnogo draga zato što je na minijaturama u Sloveniji u Kranju dobila FIAP zlatnu medalju. To je nešto, znači, top. U to vreme, ne znam, posle kasnije, to je bilo 2017. Ne znam kasnije da li je još neki Srbin dobio FIAP zlatnu medalju u Sloveniji. Do tada nijedan Srbin nije bio nagrađen. Zbog toga mi je
posebno draga, a i sama fotografija je dosta dobra, a ona je nastala u Nici. U Nici kad smo se vraćali sa nekog skijanja, pa smo onda svratili do Nice i onda sam ja stajao ispred nekog lokala sa fotoaparatom u rukama dok je supruga razgledala obližnje radnje i tako čekao da uhvatim neki kadar i onda je ovaj gospodin krenuo po ovim šinama da ide, da prolazi ulicu i to je ono što sam pričao, kad ti u trenutku vidiš neki kvadrat koji ti je interesantan i masa kolega nije verovala da je to originalni kadar koji je samo malo ispravljen i čak nije ni kropovan nešto. To je taj trenutak koji ti osetiš tako u trenutku. Vidiš u trenutku, kažeš sebi to je to, ili okineš prosto. I zato mi je draga ta fotografija. Divno. Onda idemo u maglu malo. Evo gondola. To je ono što smo pričali da u današnje vreme telefonima može da se snimi da ova fotografija. Ovo je čak što više Isola, ja mislim da je to negde 2016. ili isto tako nešto 17. godina. Aha. Nije isto kad je bilo u Nici. Da. I bilo je nevreme, nas trojica, Pera, Đoka i ja smo krenuli da idemo gore na vrh, pošto je dole bilo onako sunčano. I onda, kako smo se peli gore na 3000 i nešto metara, tako je krenula kiša, krenuo sneg, krenulo nevreme. I mi idemo, nas trojica, vidiš, nigde nikog nema, samo smo nas trojica. Oni još uvijek nisu zatvorili žice, ali ovi pametniji su ostali dole. I ja skidam rukavicu po onom vetru, po onom snegu i vadim telefon i snimam ovu fotografiju i vraćam telefon unutra i ovi kažu, pa si ti normalan sad vadiš? Ja kažem, pa ali vidi, sad je trenutak. Sad je moment, da. Sad je to što se vidi. I na kraju, kad smo se popeli gore, mi se nismo videli među sobom kolika je magla bila, jedva smo sišli dole, jedva smo našli put do dole. Naravno, ja sam sleteo sa staze, pa sam jedno pola sata migoljio da dođem do staze. Njih dvojica su sišli dole, ali Pera je imao odranu facu, a Đoka imao jednu ovakvu fleku na leđima. A kako se vozi uopšte po tolikoj magli? Kako uspeš i stazu da pratiš? To mi nikako mi to nije jasno. To ne znam ni ja da ti kažem. Pratiš one oznake sa koje su ti strane gde je strmi deo staze. Pa to je bio problem što su meni oni stubići bili sa desne strane, u jednom trenutku je stubić prošao sa leve. I onda je samo bilo pop. Tako da, kad je nevremene, bolje sedite dole i pite kafu. Da. Ajmo sad ovakva jedna šarenija priča, dakle veselija. Pa ovo je isto jedna fotografija, to su Bela nedelja, to je Bela nedelja u Glavici. I masa fotografa ode da snima to. Ja sam tako stavio jednu, to mi je interesantna fotografija. Možda tu ima još neka. Ima, da. Sad ćemo da vidimo i nju. Sa Bele nedelje u Glavici, to kreću ujutru u 6 sati, bude do kasno popodne. Oni popiju, mi sa njima naravno se isto preveselimo, prođemo celo selo. Tu čak je bila i organizacija autobusa gde idu mladi mladoženje ispred opštine i onda ide celo onako kao svadba. Evo, sad ćemo da vidimo. Ja mislim da su, ako su oba mlada i mladoženja, ili jesu, nisu? Moraš da mi kažeš. Ne, mlada bude u belom, a ovo su roditelji možda od mlade ili od mladoženje, pa onda kao došli po nju ili već šta je tu. Da. I ovde imamo jednu tako simpatičnu, prosto ono kao za poster, znaš. Ova fotografija mi je draga. Ne mogu se setiti da sam ti poslao još jednu fotografiju isto tako na tu temu. To smo radili velike formate. Imali smo u ono vreme izložbe u Donjem parku kad je bio mesec fotografije. I svako je trebao da da po neku fotografiju velikog formata. To je 1x70. I ja šta ću, ja mog psa Dakija koji je pudla mala,
snimim, ali sam baš hteo namerno da ga ovako snimim, da ga izgorim. Da. Da ne bude onako fotografija snimljena po svim pravilima, nego da bude malo drugačiji. I zbog toga mi je isto to draga fotografija i lepo je prošla. Lepo je prošla, da. I lepo izgleda i tako, da, jeste zanimljivo. Fotografija treba da privuče pažnju, da ti pogledaš šta je na njoj. Znaš, ti kad vidiš da liči na nekog psa, ali tek kad zagledaš vidiš da je to pas koji je zinuo i koji je isplazio jezik. Da, treba baš da zagledaš, znaš, da vidiš, da je doživiš u stvari. Da je doživiš. Da. A generalno, kaži mi, pošto si krenuo, pričao si se tu VHS kameru i sve zajedno, jesi tu doživljavao isto tu dozu, ja kažem, zadovoljenja tog nekog unutrašnjeg poriva snimajući VHS kamerom i kasnije aparatom? Ili je to negde, da kažem, isto podjednako? Kamera koja snima, znači pokret, sve zajedno i fotoaparat koji zaustavi život za 1 sekundu, delić sekunde. Nije, meni to nije bilo isto. Kamera je kamera. Jesi se našao kao kamerman, nisi sebe? Ili imaš te neke snimke, si nešto snimao onako da je... Pa jesmo, ali to je bilo na nekim VHS-ovima i VHS kasetama. Mi smo snimali, tad je bio, gde je bazen Prestiž. Tad je bio gradski bazen tu koji je bio pust, pa smo mi tamo snimali filmove, borba plemena Tuci i plemena Huti, koja je, mislim, njihov rat možda traje i dan danas, ne pratim više, to je ono vreme bilo aktualno. Aktualno, Tuci i Huti. I onda smo mi pravili tu film čitav, Tuci napadaju sa ove strane Huti, to je, i Ceca Hadžić je imao tad jednu kameru, pa smo to radili, znači to nam je bilo onako neka inspiracija. Tu je bio i Kine, i Aca Draganović, Mravi, Krne, ne mogu se setim cijele ekipe koja je tu bila, Deki, ajde sad da ne... Da, ali šteta što recimo to nigde niste sačuvali, nešto prosto to vreme je odnelo, tako ima nešto. Nešto ima možda kod Cece možda ima nešto, ali ne znam da li on to prebacio nešto na digitalno i sve to i te trake već gde su, šta su, čak i ja svoje neke trake što sam imao, spakovao sam na sigurno. Da. Ali ne znam da li mogu sad već da se prebaci na neku digitalnu. Pa još uvijek rade. Ja sam nalazio, znaš, po oglasima da ljudi još uvijek rade to, prebacuju VHS. Pa možda Sokolović možda može to da radi. On voli time da se zanima. To su neki interesantni delovi života. Ali pazi u to vreme praviti film, stvarno. Delovi života gde smo mi smo ad hoc radili scenu, radili smo, znaš, ajde sad vi sa ove strane, vi sa ove strane, pa se kao nešto tučemo, pa tu je bilo onako, snima odavde, nama je bilo lepo. A znam isto da jedan doživljaj iz Budimpešte, kad si totalno slučajno kamerom svojom snimio čoveka koji je u trenutku shvatio da je ostao bez pasoša, bez novca, bez novčanika. Daj mi malo i tu epizodu. Dakle, to slučajno počeo da snimaš, pa si eto isprobavao nešto. Pa vidi, odemo u kum Speki, kum Anđele, supruga i ja, posle Nove godine, nešto tako, posle Božića za Budimpeštu. I stvarno bude fenomenalno tamo, odemo, obiđemo par nekih muzeja, odemo tamo, ovamo, jedno, drugo. I sad, tog dana smo baš puno išli po gradu. A uzeli smo neki hotel u centru, stvarno fino onako hotel. I ovako, već smo dosta zagazili na periferiju grada i ajde metrom da se vratimo nazad. I ja sam nosio tu VHS kameru sa sobom i stišli mi dole do metroa. I kažem ja kumu Spekiju, kažem, kume, nosi tu torbu napred, nemoj da si mi tu fenserica na ramence, da nosiš, nosi ispred sebe tu torbu, neka te lupa, ali da znaš gde je. Ne, pazim ja na njoj, znaš. I sad mi došli do metroa i meni sad bio interesantan onaj izgled metroa i ja hvatam, palim kameru i krećem da snimam. I sad snimam onako, bez nekog cilja, i mi krećemo, ulazimo, stao je onaj metro voz je stao, krećemo unutra, ide neka muzika, tanan, znaš, i ona priča koja je stanica, i ja snimam onako po metrou, to je već bilo onako kasno, a mi smo tog dana jurili, celi dan smo jurili da vidimo što više stvari,
I onda smo isplanirali uveče da odemo do jednog restorana, videli smo neki restoran super i kao, sad idemo do restorana, konačno do hotela da se sredimo i idemo do restorana na večerinku. Da, zalijete dan, da bude ono super sve, da okončamo dan onako skroz. I sad ušli u metro i sad tu ima neki par stanica gde mi treba da siđemo i ja snimam onako po metrou i kum Speki pita Anđelu, a gde ti je tašna? Kaže, pa Speki bila je kod tebe. I ja snimam, a Speki shvata to trenutka da tu su bila neka dva momka koja su sa nama ušla u metro, pa je jedan ostao i izašao je na sledećoj stanici, a ovaj drugi je izašao odmah, znači on je skinuo Speki u tašnu sa ramena i izašao odmah. I kum Speki shvata to trenutka da je ostao bez pasoša koji je jedva dobio, jer je imao zbog svog prezimena, imena, zbog Zoran Jovanović, pa je to bilo. To je bilo čudo oko tog Zorana Jovanovića, kako se on zove, jedva je dobio taj pasoš i on prvi put, posle ne znam u svojoj kojoj godini, 20 i nekoj, 30. godini, manje bitno, prvi put uspeo da izađe iz zemlje i njemu kradu pasoš. A ja snimam kamerom i on onako kako seo na onu klupicu u metrou, ja snimam kako izlazi život iz njega. Jer on ne zna kako će da se vrati u majku Srbiju, jer je prvi put izašao i ostao bez pasoša. I elem, mi skočimo van iz metroa na sledeću stanicu, trčimo nazad da tražimo torbu, da tražimo sve ono. Da, u nadi da su negde bacili nešto. Da su bacili ovo, da su uzeli novac, bacili ovo, naravno nismo našli tu ništa. Moja supruga Zorica i Anđela krenu ka hotelu, tu ona staklena vrata od hotela se zatvore, lupe Anđelu po nosu. Haos, Speki krene da objašnjava na recepciji šta se desilo i da traži policiju. Speki i ja krenemo ka policiji, a 45 minuta smo išli pešaka do policije, pošto u nadi sve da je tu negde. Usput šta nam se dešavalo, to je tek priča za sebe. I na kraju došli smo do policijske stanice, gde to je bilo već nekih 11 sati uveče, znači blizu ponoći, policijska stanica zaključana, mi lupamo na vrata, otvara se ono, prozorče, sanduče. Da, kao, izvolite, kao, pa mi da uđemo unutra i sedi onako Mađar plav sa brkovima, onako, kao, šta je bilo, Speki mu objašnjava na engleskom, na mađarskom, na srpskom, ja kažem, kume, čekaj, polako, vidiš da te ne razume. Ja mu kažem, pasport, a on kaže, pasport, čap, čap. Ja kažem, vidiš Speki, kako se objasni, čap, čap je, čap, čap. I onda smo tu sedeli celu noć, on i ja, dok nisu stigli prevodioci da tu damo izjave i sve to, tako da nam večera propala. Majko. Ali ta VHS kamera je zabeležila taj trenutak koji, verovatno, on nikad u životu neće da zaboravi. Neće, čak toliko mu je živ, posle svih tih tolikih godina, da evo, s tolikom, kažem ti, o emocijama pamti taj doživljaj i tu tvoju kasetu koju si snimio, dakle, kamerom, to tvoje snimanje. Što vidiš u stvari koliko je život nepredvidiv. Da. Imao je još on tu bisera nekih, pošto je imao fotografiju iz onog automata iz Beograda, koji su bili po Beogradu svuda. Ja znam, onaj čuveni automat jeste, da. Baciš novac i onda te on snimi i taj automat nije radio i onda on ušao da se slika za ne znam zašta i onda ga pitao je li radi, a on imao kosu dugo ovako od ovde i on kaže, ne radi, i ovako ga snimi s ovim iskrivljenim usnama, a on je tu fotografiju imao da odnesemo u ambasadu, da preda za onaj papir, da mu daju, ne znam kako se zove. Ja kažem, kume, tebe neće da puste definitivno nazad, ovdje ima da te zadrže. Pustili su ga, prošao je, vratio se u Srbiju, posle putovo još negde. Uprkosno ne radi. Ne radi.
Tako da je, sa njim je uvek bilo interesantno da se putuje. Bože. Sa Kuvom Spekim, imali smo puno dogodovština. To verujem, ovo je jedna od epizoda, vidiš koje si se setio, ali on dovala nas do suza. I na pijacu u Pančevu. I tamo ste bili? Tamo smo bili stalno i kad kaže koliko su noževi, neke noževe hteo da kupi, a prodavac kaže 7 maraka. A Kum Speki kaže, može za 10? A kaže, ne može. A ja kažem, čekaj, stani, ko je lud? Ko je lud od vas dvojice? Ti što mu nudiš 10 ili ti što nećeš da mu prodaš noževe od 7 za 10? A Speki kaže, zajebo sam se. Izvinjavam se, sme da se psuje. Sme, slavodno, da. Zajebo se, kažem, a sad obojica polako, aj sad pogađajte se ponovo. Super je imao priče. Treba jedna emisija o njemu samo. Treba, a ti samo priseti, znači on priseti se svega. Htio sam te pitam, s obzirom na tu tvoju dinamičnu stranu, kako si bio kao klinac, najmire. Detinjstvo tvoje, kako je bilo? Isto tako dinamično? Pa, mnogo dinamično. Pa nestašan sam bio, baš sam bio nestašan. Pa se sjećaš možda kad si, kako bi ti rekao, ali recimo najviše zabrinuo svoje roditelje nekim svojim postupkom, delom, činom, nešto, pa su se onako... Pa vidi, manje je bilo kad nisu brinuli, nego kad su brinuli. Pošto sam ja sa ekipom iz kraja odemo negde da beremo trešnje, da se jurimo, da se igramo žmurke, da ne znam ja šta radimo. Dobar deo raspusta provedem i na selu, tamo, tad u to vreme na selu se skupljala ekipa sa svih strana i cijele Srbije dođu iz Beograda, Kragujevca, Niša, svi dođu kod baba i deda i tako da tu bude po 30, 40 dece, super nam bude onako. Tako da sam bio baš nestašan dosta. Imalo je tu puno nekih gluposti. Da. A kaži mi, jesi bio možda jedan od promotera koji je radio za tvog komšiju Dejana koji u ono vreme prodavao petarde? Jesi volao, jesi se bavio time možda? Da probaš kako to radi, znaš šta to je? Se Dejan zvao tvoj komšija? Nije. Neko je prodavao petarde u tvom komšiluku. Je li bilo tako nešto? Ili je to neka dezinformacija koju sam čuo, pa si možda bio upleten i u tu priču. A možda je bilo davno, pa znaš, ipak je to pa vidi, nije, ne mogu se setim da se dalje neko prodavao petarde, ali meni je puklo u ruci, pa mi je da kažem, malo povredilo oko. A ne mogu da se setim tih detalja. Bacali smo petarde kao ludi u to vreme. To je bio hit, čim krene Nova godina, odmah krene petardijada. I balone smo kupovali i prodavali, to je bio hit kad je bio vašar, onda smo naduvavali balone i prodavali naduvane balone po ne znam kojoj ceni u odnosu na nenaduvane balone. Nenaduvane, da, jasno. Pa to je sa vazduhom. Da, naravno, pa dobro. Tako smo se snalazili u ono vreme za neku kintu. I fino smo prolazili. A kaži mi, danas isto sklon da se snalaziš za kintu. Dobro, sad si u godinama kad znaš ozbiljnije stvari za ozbiljniju kintu. Je li ima draži u tome? Nevezano za fotografiju, ali više u tebi kao ličnosti. Tebi uopšte nije strano da sedneš, odeš do Švajcarske, vratiš se, znači bez problema. Pa vidi, to je sve stvar posla, da kažem. Da. Od nečeg mora se živi, živi se od kinte. Tako je. Sad, to što se, da kažem, ne ja našao u pravom trenutku, nego jedan moj prijatelj, Goran Pavlović, se našao u pravom trenutku na pravom mestu da me preporuči kod tih ljudi i onda je to krenulo spontano, ja sam otišao, odradio nešto. Sad ne znam koliko je pametno da pričam o tome da ja tamo radim nešto. Ne, nemoj da pričaš, ne moraš ništa, prosto odradio si, to je to, da. Otišao sam tamo turistički, proveli se turistički, završili to turistički šta smo imali, oni su se oduševili kakvi smo mi turisti. Turisti, da bome. Bili pa su nas zvali opet da dođemo u goste.
I to je divno. I onda smo tako gostovali više puta po par dana. Baš i lepo. tako odemo, izgostujemo. Pili ste alpsko mleko, je li tako? Jeli ste Milku? Da, Milku. Ima mnogo boljih čokolada od Milke. Ima boljih, jel da? Da. Pa eto, vidiš. Milka, vidiš, misli da je Milka austrijska, ali Švajcarac je krenuo da radi Milku, a ima i drugih čokolada i odemo u fabriku čokolade kao turisti. I rascvetamo se od čokolade koja je stvarno predivna. Šta te još impresioniralo? Recimo, ja sam bio u Švajcarskoj u Cirihu mesec dana, ali nekako taj red, mislim, pazi, polazim od sebe, znači, od mog duha, nekako mi u onih mesec dana prijelo, znaš, da tako zna se gde je šta, znaš, nema tu mnogo da filozofiraš, ne možeš da se tuširaš posle 10 ako ti hoćeš, ne možeš da puštaš vodu, ne možeš da pereš veš u sredu jer je tvoj dan utorak. Ne mogu da parkiram kola na tvom mestu jer je to tvoje mesto i ako parkiram kola ti ćeš da pozoveš službu koja će da me oleši od kazne i onda neće mi padne na pamet više nikada da parkiram kola tu. E sad, kao turista, kako ti je to prosto... Kao turista ili kao turista? Kao turista, da. Pa vidi, Švajcarska je zemlja iz snova. Stvarno, zemlja iz bajke, ne iz snova. To je zemlja iz bajke. Ako vidiš ono, ne znam sad koja bajka, neka bajka, znači ona priroda, Heidi, i te neke stvari, to je stvarno zemlja koja je perfektna, gde nemaš jedan kvadratni metar koji nije sređen i koji nije namenski urađen tako kako treba da bude. I to je sve prelepo. To je stvarno sve prelepo, sve je uređeno, sve se zna gde šta može, šta ne možeš, to što kažeš parking mesto, gde možeš da prođeš, koliko možeš da stojiš, šta možeš da radiš, šta ne. I to mi se sviđa, to je okej. Da ti znaš gde možeš da staneš, gde ne smeš da staneš i tamo su putevi prohodni. Tamo na putevima vidiš 1000 automobila, a na parkingu ne vidiš ni jedan. Jer svako ima svoje parking mesto u zgradi ili negde i sve je prohodno. Ti nemaš da je ovaj stao ovde pa ti ne možeš da prođeš od njega i pravi kolonu. To je sve divno, ali tamo nema života, nema tog duha kao kod nas. Tamo je sve i ovo što oni žive, to nije veštački, ali nije to. Nemaš ti tamo je što je ono Ekrem pevo, posao, kuća, posao, što jeste tako. Znači, oni krenu tamo u 6 sati ujutru, sve već vri od ljudi, a u 7 uveče nemaš kog da sretneš na ulici. U 8 sati, 9, ako te sretne policija, oni ti traži legitimaciju, šta ti radiš u ovo vreme, 8, 9 uveče, ti već treba da se spremaš ujutru za posao. Tako da taj deo mi se ne sviđa u Švajcarskoj, što se tiče tog nekog društvenog života i tog... Uglavnom se nekako u ono vreme, ne znam da li i sada, svodilo sve na tu subotu uveče, kada se ventili odvrnu, pa se onda u nedelju lečiš od te subote uveče i onda u ponedljak ponovo, ajde ovo na novo. Mislim da je i sad tako, imali smo par izlazaka tamo, gde je subotu uveče stvarno, oni su se lešili od alkohola i gledali su što pre da se napiju i da se obeznane od alkohola, da im bude ili lepši ili ne znam šta, uopšte ne znaju da piju kao što mi pijemo, da sedneš i da uživaš u tome što radiš. Tamo sam upoznao prijatelja Jerneja, on je Slovenac, i tamo smo se sreli, upoznali i bili u toj kući svi zajedno i on je već 2 puta bio kod mene u Srbiji po 5-6 dana i on je Srbijom oduševljen. On nikad nije bio, kao Slovenac, on je 80. godište, 81. tako nešto, on nije doživao staru Jugoslaviju. On zna samo za Sloveniju i nigde nije išao van, sem sad u Švajcarsku. I onda kad je došao u Srbiju, ja sam ga spravio kroz severni deo Srbije, išli smo i do Novog Sada, išli smo svugde, po kafanama, svugde redom, i on je doživao taj naš duh da ti u sredu uveče odeš u kafanu. Da, bez problema. I skupiš društvo i napijemo se svi i ručamo i večera i sve i doživljaj bude pun. To ni u Sloveniji nema, kamoli tek u Švajcarskoj. I on kaže, ja u Srbiji bih mnogo voleo da živim, samo ne bi mogao da vozim auto.
Ja kažem, ne znam kako ovi ljudi ovde voze. Ja kažem, pa to ti posle par dana sve bude normalno. Jeste. Kao u Švajcarskoj što ti bude normalno tamo da voziš po pravilima, tako ti ovde bude normalno da voziš po nepravilima. Tako je. I doći ću uskoro opet. Kod mene imamo neke planove sad šta će da obiđemo, to jest ja mu planiram šta će da obiđemo. A ti mu praviš ona rute i onda ih ispoštujete. To je iznenađenje za njega. Pa slušaj, to je bilo lepo, nismo imali Slovence do sada, imali smo Italijane, imali smo razne, ali Slovenci nam nisu bili u gostima, pa prosto vidi, uplaniraj, eto, volao bi da i njega ugostimo, da nam bude gost. Prosto nam priča, znaš, i o sebi. Čim je tebi interesantan, tako dinamično, onda mogu da mislim kako je ostalima. On jedno čeka da dođemo tamo u goste i ja jedno čekam da dođe ovde. Pa lepo, to je divno, vidiš kako, što ti kažeš, nikad ne znaš. Vidiš, to ti je ono što slučajno se desilo, kako prijateljstvo nastalo. Znači, mi smo živjeli u toj kući gde smo bili u goste, to je bio kao neki, da kažem, hostel gde smo mi imali svoju sobu, on imao svoju sobu, imali smo zajedničku kuhinju i tu se sretali na tim obrocima, gde smo krenuli da pričamo, gde smo krenuli da na kraju ručamo svi zajedno tu koji smo bili, da se družimo i onda malo po malo to je izraslo jednostavno kvalitetno prijateljstvo. Baš lepo. A među pitanjima sa kojima sam nastupio kod tebe bilo je jedno, da li si kao klinac razmišljao o tome šta ćeš biti kad porasteš i o čemu si maštao i da li među svim tim tvojim zanimanjima, stremljenjima postoji nešto da nisi uradio, a da bi volao, da još uvek ti se negde muva kao želja neispunjena. Šta si volao da radiš? Šta si volao da budeš? Pa vidi, mi tad nismo imali puno mogućnosti da na matorci kupuju igračke. Mislim, nije ni bilo puno igrača kada ti možda odeš u radnju s igračkama pa da kupiš. Masu igračke smo pravili sami. Neka pikada, neke pasuljare, neke gluposti razne, tražili smo za animaciju, mi smo pravili kućicu na drvetu, ne znam. Divno. Vidiš, ta kućica na drvetu, više komada smo pravili, a nisam ni bio svestan da ću jednog dana da radim nešto slično. Da radiš vezano za kuće. Da. Pa u to vreme nisam imao neku želju, nego kao svaki klinac da budeš neki pilot, astronaut, nešto, ne znam, ja, tako, vanserijski, nisam stremeo ništa posebno. Dakle, igrali smo se, pravili to šta smo pravili, a šta nisam ostvario, pa ne znam, ja mislim da sam imao jedno onako potpuno detinjstvo. Sve šta sam mogao, ja sam iskoristio. A sad mi je želja da kupim jedan kamper, onako veliki kamper i da sa mojom gospođom sednem i da jezdimo. Kako je to divno. Evropom, svetom. Divno. Ja sam imao prilike pre mesec dana, 2016. godište, da vidim jedan kamper. Ušao sam unutra i rekao sam, to je to. To je to. To je to, ali zaista. To mi je onako. Ali, bit će neka putovanja uskoro, tako da i bez kampera. Radiš na tome u mislima i bez kampera, ali tako? I bez kampera, da, bit će i bez kampera. Kakav si bio u školi? Ajde, opšte tehničko si volao, to si rekao već, volao se da razvijaš fotografije i naravno to ti je donalo, da kažem, lep način da izbegneš druge časove. A ovako, si volao školu? Sve pitaš? Sve pitam, ne sve, preskačem, svako 10. Pa ja sam sad, pa nisam nešto bio u školi vrstan đak. Prolazio sam, to je bilo bitno. Ali ti je bilo lepo to školsko vreme, mislim, jesi uživao u tome? Jeste, bilo je interesantno. Pa svako đačko doba je lepo na svoj način, znači samo kako ga ti upotpuniš i kako ga ti organizuješ. Ja sam organizovao sebi to jako dobro i fino mi je bilo tako da sam posle fakultet završavao po stare dane, ali dobro, i to sam okončao, tako da sad završio sam sve to. Nadomestio sam ono što sam nekad... I dokazao si da sve može, samo ako čovjek hoće. Kad se mora, kad se hoće, onda može se, samo kad babe, ono što kažu, kad dođe iz dupeta u glavu. Tako je, baš to. Onda lepo si rekao. Sve dođe na svoje. A sada, recimo, kad se vratiš unazad, kad pomisliš, jer više žališ za stvari koje si uradio ili za koje nisi?
recimo, da ne mora da žališ, ali recimo da ti je krivo ili da je prosto ono. Ili si uvijek znao nekako, je li bilo promašaja, više ili pogodaka? Ove, neke stvari ti se život sam ti je izrežirao. A ti generalno kad si morao da biraš, kad si bio u situaciji da ovo ili ono. To su Renđa, to su neka pitanja. Teška pitanja. Ali dobro, svejedno, svakako si znao, mislim, dobro plivaš, razumeš, u svim ovim situacijama, prošao si sito i rešeto, prošao si teške periode, evo i te 2 godine koje su za nama, koje nikome nisu dobro donole ovde, pa verovatno ni tebi, pogotovo što si privatnik, što si, znaš, zavisiš od toga. Bilo je teško. Znači, ono, svaki dan se budiš sa nulom, pa krećeš da budeš, recimo, u nekom plusu uveče. Ne, budiš se sa minusom, pa dođeš do nule. To sam teo da te pitam, da, tačno, pravo si, dobro, ja sam to pogrešno rekao. Da, sa minusom se budiš, pa onda dođeš do nule, pa tek onda ideš na plus. Pa vidi, ne znam za čime da žalim. Ne, čisto ono, da. U suštini, nije mi to bila... Ne razmišljaš o tome, tako? Da, tema za razmišljanje, da li nešto što sam propustio. Jer to što si propustio si po meni. Zato i kažem, da. Sad da žališ za time, opet nemaš ništa toga. To je ništa, znači, tako da nisam žalio za nekim stvarima što sam propustio, nešto šta je biše bilo drugo, što bih hteo da uradim. Da, što bih hteo, da, eto. Znaš, ja se trudim da i dan danas, ako ta želja stoji još, ne znam od kad, da probam da to sebi priuštim, ostvarim sebi, svoje porodici i ljudima oko sebe, da to ispunim. To što je prošlo, nema žaljenja. Krivo ti bude možda u nekom trenutku, ali sad da patim zbog nečega nisam. Jasno, što ne možda promeniš. A što će da se desi, nadam se da se desi samo najbolje za sve, za mene i za ljude oko mene. A koje svoje prijatelje najduže poznaješ? Ili imaš tih drugara koje si spominjao malo pre da su ti, od kad znaš za sebe prijatelji, drugari, da su neko na koga možeš u 3 ujutru da zoveš tu je? Mislim da si bogat i sa te strane, kaži mi, pošto si neko ko je... Imam dosta prijatelja, te ljude već smatraš za prijateljima. Drugari su i drugari za kafanu i za sve, prijatelj je prijatelj. Ima tu par ljudi koje znam gotovo čitav svoj život. A to, da nabrojim ti ljudi. Nabroj, zašto da ne? Zašto da ne? Evo, tu smo. Pa to je, ajde sad, da ne krenem od jednog, pa što mene nisi prvi. Njih nekolicina. Pa, na primjer, Mravi i Krne. Oni su neki drugari još od 1. razreda osnovne škole, gde i dan danas, znači, smo svi skupa, viđamo se i družimo se. Tu je i Deki, tu je Vlada komšija moj, njega znam bukvalno celi život, pošto je kuća preko puta mene. Sad, znaš ono, to ti je kao kad uđeš u videoklub u ono vreme, pa treba da nađeš film, a ti si pre ulaska u videoklub znao 10 filma koje će da gledaš. A onda kad uđeš ne znaš ni jedan. Sad ja, tu su sad, na primjer, i Dejan Pavlović, i Bokac, i Aca, i... Puno njih, je li tako? Puno, sad dosta prijatelja iz art tima, sa kojima se družim isto već godinama. Ali te neki iz detinjstva baš, ovo je neka ekipa, ima još neki ljudi, aj sad da ne dužim priču, da znaju oni koji su, naći će se u tvojim rečima. Ovi su mi, da kažem, nekako najupečatljiviji. A interesantno vidiš kad reče Mravi, morate prekinem, kad sam došao 93. u Paraćin, sad mene Vesa, Sport Van, ne iz galerije, upoznaje sa ljudima, ne znaš nikog, i kaže, ovo ti je u Paraćinu jedini čovjek čiji je nadimak u množini. Rekao, što u množini? Pa kaže Mravi. I evo vidiš, sad si me asocirao. Pa Mravi je nastao zato što smo išli jednom, to je bio 4. razred, 3. 4. razred je bio, eto vidiš koliko je njegov nadimak star. I onda smo išli kod Steve Pisara gore i učitelj nam je rekao da imamo slobodno da jedemo sendviče, a onako bila jedna kupica od zemlje i Zoran Mijajlović, tadašnji, sedne na tu kupu od zemlje da jede svoj sendvič. I mi sad sednemo svi tu gde koji, a on je sve u stvari na mravinjak. I onda, onako kad je vidio gde je seo, onda tu počelo da bude šta bude. I onda mi kao klinci prvo smo ga zvali Mravojed, Mravoklop, i onda
mravi i na kraju ostao mravi, tako da on datira još od pa 3. 4. razred osnovne škole mu je nadimak mravi. Mravi i to je zaista nigde nikad nisam čuo da, što ti kažeš, što i on rekao da mu je nadimak u množini. A gledano s ove druge strane, kaži mi, kakav si kao otac? Jel si strog ili je bilo to popuštanja ili je Zorica ta koja daje završni pečat svemu? Pa vidi, to mora pitaš ukućane. Ukućane, a ti kako gledaš sebe generalno? Jesi čovjek širokih shvatanja i pogleda na svet, Pa ja mislim da sam malo, ajde da ne kažem mnogo savremeniji nego moji roditelji što su bili. Mislim da sam popustljiviji za neke stvari, možda više nego što treba, ali tu imamo kompromis, da kažem, pravimo kompromis Zorica i ja nešto, je ona popustljivija, nešto ja, nešto sam ja strožiji, nešto ona, ali uvek nađemo neku sredinu za sve. A ja kao roditelj, baš ja lično, pa nadam se da sam dobar roditelj, mislim da sam dobar roditelj. Da dosta pričam sa svojim sinovima, da dosta vremena provodimo zajedno, mada već su oni u nekom dobu kad me otkačinju polako. Sa strane. Kada treba negde da idemo, oni daj, ćale, ajde, idi, ali čim su tu, kad meni nešto treba, ja smatram da sam ipak to nekako zaslužio da nekim svojim odnosom ranije da budu tu, jer uvek kad sam im potreban i kad god ja sam tu za njih i mislim da sam okej. A to ćeš morati njih da pitaš, da ti potvrde. Njih važi, kako ti kažeš. Da ti potvrde, to. I pazi sad jedno pitanje koje volim da postavim svim svojim gostima. Moram i tebi nekako, kako bi ti rekao, zaokružujući stranu A naše priče o tebi. Kada bi bilo na koji način, dakle, eto, od sutra bilo nemoguće da se baviš poslom od koga živiš, ne pričam o fotografiji i tako dalje. Od čega bi živo? Šta bi radio? Čime bi se bavio? Pa dobro, ja sad trenutno ne živim od fotografije, živim od ovog posla kojim se bavim. Šta bi radio? Da. Koji posao? Pa ima tu nekih stvari što bi radio, ali to su već neke male tajne. Nije valjda da nisu za javnosti. To su poslovne tajne, poslovne tajne, jer vidiš, to je već deo biznisa. To je ono, znaš, sad ja kad bi rekao ja bi radio to, flaširao bi vodu i prodavao, onda bi neko kaže, vidi, ovaj si super setio, daj da flaširamo vodu i da prodajemo. Jeste, upravo si. Ima nekih stvari koje držiš u rezervi, verovatno. Koje bi mogle da meni omoguće da i dalje zarađujem. Imam par nekih ideja. Odlično. Znači, nikad se ne zatrebaš, ta tvoja dinamičnost i dan danas je tu. Odlično. Pa neka, i treba. U ostalom, znaš i sam da se nikad ne zna. Nikad se ne zna. Tako sam jednu ideju svoju izneo i nisam stigao da je ja realizujem, pa su je realizovali drugi, tako da sad Lero, to se i meni desilo. Usu svoje kljuse. Odem ja i vidim tamo nešto i dam jednu ideju i čovek uzme te iste moje reči i citira me kod čoveka i čovek tu moju ideju sprovede u delo. I ja ništa. I posle čovek kaže, znao sam ti rekao. I ja kažem, znao sam i ja. I što bi rekli klinci u ono vreme, ti si piškiš. Znaš, ono kad ideš klikere, pa onaj ga pukne i pogodi rupu i kaže, ajde, piški se. To ti je to. To je to, jeste, zato što, znaš, ono, ali verovatno to opet, život te nauči da moraš da ćutiš i da ne pričaš mnogo. Što ti kažeš, jednom kažeš i onda vidiš i dosta. Da. Imam par nekih ideja. Da, lepo. Vidjet ćemo, možda uz ovaj posao koji radim, realizujem i nešto od toga, što trenutno nema veze sa ovim poslom koji radim, ovi završni radovi u interijeru. Nema veze sa tim, ali se nadam da donese neke financije. I da ne bih zaboravio, ti i Mini Morris, pričao si mi, evo, danas svoj susret sa Mini Morrisom, novije neke varijante, novije proizvodnje, dakle, nov Mini Morris. I Mini Morris koji tebe vezuje za neke veoma važne životne
događaje, dešavanja. Ajde, ispričaj nam još tu epizodu, prosto da ostane zabeleženo. Mislio sam da to... Mislim, onaj Mini Morris koji vozi Mr. Bean, da se razumemo, nije... Da, stari Mini Morris. Stari Mini Morris, sve to. Mislio sam da to neće da se setiš, da to nećeš da pomeneš. Ma moram, ti kad si mi ispričao, sam meni odmah slika bila, znaš. Tebi ne može ništa da promaši. Pa ja sam bio zaljubljenik u Mini Morrisa, onako starog Mini Morrisa što vozi Mr. Bean, i imao sam svoj Mini Morris koji sam sređivao do besvesti, pravio mu neke rubove, od tadašnjeg Opel Kadeta sam navarivao rubove sa strane, pa smo onda otišli naš 4 u Grčku na more. Mravi, Krneta, Zorica moja, sadašnja supruga i ja, sa nekom količinom para, mi smo bili svi mladi. I ja nađem felne Centomilje, aluminijumske za Mini Morrisa, koje su koštale 150 maraka, a ja sam poneo 300 maraka na more. I pola mog mora felne. Ode u felne. I ja svakog dana idem pored te vulkanizerske radnje i molim da mi spusti cenu, kažem, ali ja imam samo toliko, I on naravno se sažalio i spustio mi, ne mogu se setim sad, za 100 i nešto maraka, nešto mi spustio cenu, ja kupim te felne, i naravno tamo smo jeli šta smo imali. Da, što je za taj novac koliko je bilo. Za ostatak vremena, pošto sam ja kupio felne i vraćamo se mi za Srbiju i ja sav ponosan nosim one felne. Naravno, tu je bila panika šta će na granici carina da kažem, međutim niko nije hajao za felne, a ja nisam imao gume da kupim kod nas, gume od 10 sola. Da, pa sam naručivao i gume iz Austrije da mi stignu za tog Mini Morrisa i vozio sam ga dugo i kad smo Zorica i ja rešili da ozvaničimo našu vezu, da se ženimo, da se uzmemo i kako će sad meni je želja bila da se nas dvoje vozimo u Mini Morrisu. Međutim, naši motorci kao kako Mini Morris da, evo ima Dragiša BMW-a, ovi imaju Audi-a, ovi Volvo, sve novo, glanc, ti u Mercedesu imaš frižider unutra, kažem, ma ljudi, ništa od toga, samo Mini Morris. Ili Mini Morris ili nema venčanja, nema svadbe, nema ništa, Zorica i ja se uzimamo ovako. I na kraju su morali da prihvate tako da smo Zorica i ja išli Mini Morrisom, ja sam, pa kao, a ko će da vozi? Pa kažem, pa ja, pošto menjač nešto malo zezao i niko nije drugo, samo Zorica i ja smo znali da vozimo Mini Morrisa. Kažem, ja vozim, Zorica pored mene, kažem, gde je to pravilo da mora da neko da vozi mladi vože, jeste. I onda smo išli Mini Morrisom i oni su mi izvezivali limenke iza i dok smo išli posle venčanja opštinskog i crkvenog, dok smo išli ka sali za veselje, one limenke koje su bile vezane strunom su letele i onda kako koja struna pukne, limenka je letela ka onim kolima iza. I ja sad vozim i vidim da kolona iza mene, pošto sam bio prvo sve dalje i dalje. Ja se pitam šta je bilo, znaš, to je bilo 99. godina, telefoni mobilni su bili retkost. I stižemo tamo, ja kažem, ljudi, da ste što kočite, kaže, pa one limenke kao mine su išle, kaže, pošto su oni brdo limenki vezali, to je letelo kilometrima. I to je anegdota za Mini Morrisa, da smo mi na venčanju išli u Mini Morrisu, Zorica i ja, i to mi je, on je bio sav u cveću, onako. Sav u cveću, sad ceo prekriven cvećem. I to nam je jedna lepa uspomena i na Mini Morrisa i na naše venčanje. Divno, ali ti to bio prvi auto, Lero, ili si nešto imao pre Mini Morrisa? Mini Morris mi je bio drugi auto. Drugi auto, imao sam nasledstvo od Ćaleta 128-icu, pa sam onda ja skupio pare, kad sam slupao ovo, ja sam skupio pare za Mini Morrisa. Super. Pa sam njega sredio. I išao je kao metak. Kao metak, mogu da mislim onako mali pa zgodan, pa ga svuda parkiraš, da. Dan danas kad bi našao nekog starog minija, ja bi volao da ga imam. Verujem ti, još sa ovim iskustvom to bi bilo čudo. I ovako, pre nego što pozovem naše drage gledalce da nas, evo, već poziv ide, dakle, subscribe, YouTube, da ne zaboravim to, svaki put zaboravim kad god treba da kažem, dakle, www.tubovanje.com, je li tako?
Da, bome, dobro sam rekao. Dakle, ima nas i na sajtu, pa možete i to da, ali svakako ovde nas imate gde nas imate na ovom kanalu. Volim uvek, Lero, da mojim gostima dam kameru 2, ovu ovde koja je ispred tebe, gleda u tebe, da prosto, eto, daš, rezimirajući sve ovo što si do sada uradio, šta i kako, neki savet, nešto da poručiš svima onima koji nas gledaju, koji te znaju, koji će te upoznati, evo tom tvom prijatelju iz Slovenije, bilo šta, znači nešto što ti eto prvo padne na pamet, a da kažeš u kameru. Bre, imam tremu. Imaš tremu? Pa nije valjda posle 2 sata da imaš tremu. 2 sata već... Pa dobro, mislim, recimo, ne znam ni ja koliko ima. Kasno na trening. Ali eto vidiš, a i treniraš? Pa nisi mi to rekao? Ne. A ne, nećemo o tome, ima da krene. Nećemo o tome. Ima da krene mnogo široko, da. Pa šta da kažem, šta da poručim? Eto, s obzirom na tvoju prirodu, eto to, šta vi poručuje? Da svi budu tako, razumeš me, i dinamični i da razmišljaju, da uvek prave neka 3 koraka unapred za svaki slučaj. Eto, u tom smislu nešto. Samo treba da se razmišlja pozitivno i da budeš pozitivan i onda ti se takve stvari dešavaju, pozitivne. Bar ja tako mislim, ako si negativan, onda privučeš tu neku, možda negativnu energiju. Ja se trudim da budem pozitivan i takvi su ljudi u mom okruženju i budite pozitivni i sve će biti pozitivno. Eto, čuli ste, dakle, budite pozitivni, poručio naš i vaš gost, pa makar snosili klavir sa 7. sprata, pa ga penjali na 3, ali budite pozitivni, da se to preporuče. Eto, pozdravljamo vas, dakle, uz onaj već uobičajeni pozdrav, dobro jutro, dobar dan, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, ima na kome, nema na čemu, gledali ste još jedno tjubovanje.